Šarenilom i opojnim mirisom raznog cveća, aromatičnog bilja i južnog voća, dvorište porodice Bažik u Šidu mami poglede prolaznika. Vlasnica ove mini botaničke bašte posvetila se hortikulturi pre skoro 40 godina. Ono čemu se posebno obradovala ovog proleća jesu prvi plodovi banane. Nisam se ni nadala da će da rodi. I ova jedne godine mi je rodila jedna, ali već u novembru je tek izbacila rod, tako da nije sazreo. I onda ova je u aprilu još izbacila rod. Ja sam se začudila i onda sam našla brošuru i pročitala da ona pete godine cveta i propadne ta biljka, posle propadne kad rodi. I eto, svako stane da vidi. Čak su me neki pitali, jel to, kakav vam je to onaj Adam? Reku, nije to Adam, to je banana. S obzirom da se klima u našim krajevima promenila, gospođa Nevenka je u svojoj bašti više mesta napravila za južno voće. Tu su sibirski limun, indijska banana, limeta, mandarine, naranđe, limun, kivi, nar, smokve, avokado. Kada je u pitanju nega banane, pored ljubavi, neophodno je i sledeće. Traži dosta vode, a đubre ništa specijalno, ne voli kiselo zemljište, to nek svako zna, da se ne prevari ko ja, što sam se prevarila sa japanskom jabukom. Kupim đubre ono 3/20. I onda tako jednom nedeljno napravim i kažem svaki dan se mora zalivati. Ona traži mnogo vode, pa i kolika je. Sad je to još i nije tako, toliko velika kolika je ona bila. Imala sam 5-6 tu. Sad su ostale 3, pošto sam dala manje tako sadnice. Kad istere, ja hoću da dam svakom. Ja sam dobila, nisam kupila. Za ljubav stablu banane je stradala višnja ispred kuće. Jeste, 3 višnje sam imala ispred kuće na ulici, bile su velike i hladovinu su držale i ja sasekla višnje, mogu je posaditi gde hoće, banana ne može biti gde hoćeš, i tako da nek se vidi na vidnom mestu. Boravkom i radom u vrtu naša sagovornica upotpunjava svoje penzionerske dane. Berba ovog voća očekuje se krajem avgusta, a gospođa Nevenka obećala je da će nas tada pozvati i počastiti bananama i Srema.